Već 12 godina za redom Svetski dan komplimenata se obeležava svakog 1. marta sa ciljem odavanja zahvalnosti onima koji su nam dragi i koji nam znače. Kako su Ivanjičani obeležili dan komplimenata i da li smatraju da je dovoljno komplimenata u svakodnevnom životu, poslušajte u našoj anketi. Pa, uglavnom, lepa si, slatka si, naravno. Kako ne reaguju na to? Pa, zavisi, ako se znamo dobro, one kad, ako ne, onda osmeh uglavnom. Pošto nisu ljudi navikli generalno kod nas da im se da kompliment, pa im to poneki put bude čudno. Treba svakako ljudima često upućivati komplimente. Kada bih ja sad želela da vas obradujem i da vam udelim neki kompliment, šta je to recimo što biste vi voljeli da čujete? Smršao si. I detetu, i drugu, i roditelju na kraju krajeva, bilo kome. Ako smatrate da je to u tom trenutku opravdano, naravno, to nekako izmami osmeh, mislim, ako je kompliment u pravom trenutku, može i da povrati čoveku samopouzdanje. Mislite li ja treba to češće da... Naravno, nikad previše ljubaznosti. Pa sve zavisi za šta vezuje taj kompliment, da li za uspeh u poslu, da li za neki modni detalj, da li za... Znači, sve zavisi šta je taj, čemu je taj kompliment upućen. A da li se dešava da dame muškarcima udeljuju komplimente? Da, kako da ne. I šta obično one kažu? Pa obično je to uspeh u poslu. A ne kažu što ste lepi, što ste zgodni? Sve ređe i ređe. Ne, naopako, ni malo ne dodeljuju, nego i ucrnjuju naprotiv. Sadašnji narod i sadašnja nacija, niko nikoga ne poštuje, a nekom da dodeljuje komplimente. Vrlo retko, možda od 100-200. To vi garantujem, jer ja sam ni u stare, ni u mlade, jer ja to sam baš željna sam toga, rekla sam pre neki dan. Kad umrem, samo će mi biti žao što ne zapazi poštenog naroda, što ne zapazi kako da poštuju starije i da dele komplimente. Pa svakodnevno, mislim, mi se baš dobro družimo, tako da ti komplimenti su tako neizbežni stalno. Smatram da ne treba samo muškarci devojkama da udeljuju komplimente, nego i devojke muškarci. Da li se ti komplimenti udeljuju ovako javno ili se to češće radi putem nekih društvenih mreža? Pa može i jedno i drugo, ali bolje je kad je javno. Kako se Mislim, nekako osjećajnije je. Kako se ti osjećaš kad ti neko dodeli komplimente? Pa onako, zanimljivo mi je. Ne bi voljela svaki dan da se to dešava? Pa da, više puta dnevno. Pa kako kad? Šta znači kako kad? Pa to znači kad hoću ja im udelim kompliment, to je to. Naravno, kad zasluže. Kad zasluže. I šta otprilike kažeš, koji su to komplimenti? Ne bih to sada kažem, verujte. Više hrabrosti se ima preko poruka, ali javno je bolje. Osjećajnije? Jeste. Drugaricama svakodnevno, znači, zato što ih poštujem i one mene cene, pomažu u školi, tako da svaki dan, uglavnom. Nisam toliko izbirljiv prema tim komplimentima, ništa posebno, znači ono, lep si, dobar si, često se rešao da pomognem drugaricama i one uzraću komplimentom, hvala ti puno, dobar si i tako. To prija? Da, veoma. Kad naravno te ljudi cene i to. Jel misliš da je to ranije bilo bolje? Da, na primjer, ne znam, sa 10. i 90. što gledamo mi naše filmove, ono, i američke, naravno, filmove, u većim delovima filmova, ono, svaki čas neki kompliment udeljen devojci, drugarici i tako. Često se desi da kad si zaljubljen u nekoga da mu kažeš neki lep kompliment i tako, a ovako može neki put da bude tako da neki kompliment dam, ali da, često se dešava. Činjenica je da muškarci češće dodeljuju komplimente ženama. Da li se dešava da ti primiš neki kompliment? Pa, desi se, ali ne toliko često od devojčice. Devojčice se neki put stide i tako, pa ne pričaju tako, na primjer, kao preko poruka. Preko poruka su mnogo slobodnije i mnogo više stvari ti otkriju nego ovako. Znači, češći su komplimenti porukama? Da.